don't you feel like crack, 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 cry, yeah. Don't you feel like crack, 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 cry, yeah. Ooh, ooh, ooh. Znam da ste pomislili, jao, pa nije valjda ovo jedan od onih videa gde neće on pričati, kao da je to, ali nije. I takav video ne znam ni kad sam zadnji put napravio. Uglavnom gledam da malo popričamo kroz sve ovo. Ništa, ajde ovo na početku da rešimo to. Podrška, znate već kako to sve ide, šta, ono, like, share, comment, subscribe, donation, treba da kupim kuću, stan, kola, druga kola i treba da ništa više ne radim do kraja života. Tako da tu stupite na scenu vi i, a Bože, stvarno gledam nekad neke videoklipove, neki youtuberi umeju da to iseku pa kažu, jao, pogledaj ovaj koliko ima subscribera i lajkova, a gle šta radi, a ja ništa, a ovaj se ubio montirajući. Neverovatno, tako mi nekad iskoče neki video i kaže jednostavan, brz doručak ili ručak ili tako nešto. I sad ti pogledaš, žena pravi moče ili hlebu jaja i kako se to zove već, zavisi odakle si ti što to gleda. 7000 nešto lajkova, milioni pregleda za koliko? 15 dana. Rekao, da li je moguće da je žena napravila hlebu jaja, ispekla i zaradila 1000 evra? Za to! Tako da ljudi, toga ima stvarno jako. Ne znam, neko je čak izbacio da ima, lik je upalio sveću, najobičniju sveću kod kuće, ono, pozadina zid, nema ništa, sveća ono u čaši, ništa, bar da je sveća nekada, kažeš sad, wow, sad će neki cirkus da izleti iz sveće, ništa se ne dešava. Čovjek je upalio sveću i ništa, sveća gori. I to je to. Sveća gori i to čak ne treba ni dugo, 5 minuta ne gori, sad sveća do kraja, pa da kao staviš ono kao pozadinu, neku romantičnu atmosferu. Ne, sveća gori, nema muzike, nema ništa. Neki 5 minuta ima 100 miliona pregleda. Znači, da li smo mi toliko bolesni? Šta, u čemu se ovde radi? Ja ne razumem. Tako da, eto, taj mali deo na početku ovog videa smo obavili. A podsjetit ću vas na to na 57. minutu ovoga videa. Hvala Bogu, vremena ima. U stvari, ja dok sam montirao, poželeo sam, kao da... Da malo, svaki put kada ono 35 minuta, mislim imamo vremena, kao ja imam se ispričam ovde, ono jebote, na kraju požurim, reku, ček, nisam rekao ovo, nisam rekao ono, i onda kad završim, ja reku, jebote, treba se još par stvari da kažem, i na kraju nisam stigao. Tako da, evo, imamo prilike za sve one koji večeraju uz moj video, koji peru sudove, što ja radim, recimo, kad gledam neke vide, odnosno slušam te vide. Za sve vas koji, nije zgodno usisavati, jedino to nije, zato što ne znam koliko ćemo se čuti i razumeti dobro. Peglanje može, peglanje ide ekstra uz ovo, a za sve ostalo, sad sa nekom voljenom osobom baš, da li će biti romantično toliko, ne bih rekao. Možda bolje da to ostaviš za neki film. Ili tako neko prigušeno svetlo uz onu sveću koju smo samo na repeat moraš da staviš 5 minuta. Pa zato on ima tolike preglede, zato što ljudi žele da gledaju u sveću, ali samo 5 minuta video. I kako to inteligentno. I onda ti stalno iz početka. I onda on ima 1 milijardu pregleda, normalno. Možda je to caka. E, kako sam glupav. E, moj Aleksandar 402. Drugari, gde ste? Zdravo, pozdrav. Gde ćemo mi? Šta? Evo, piše crveni čot, ali nije to crveni čot. To je samo neki planinarski dom koji se tako zove. Ja mislim. Da, evo, jeste, pravo sam. Jedan od onih dana, inače, na godišnji je gotov.
Vi dok gledate ovaj video, ja se već, ja polako stavljam nadgrobnu ploču na ovaj godišnji odmor i krećem u drugi svet, odnosno na posao, koji nije grobljanski, ali ima da se zagine. To ti dođe onda isto, skoro. Da, tri nedelje je prošlo, prosto ko će poverovati da sam tri nedelje, šta je sad neko da me pita, šta si ti radio? Ništa. A gde si bio? Pa nigde. Realno nisam bio nigde. Znači još uvek čekam da mi se vrati moj auto, ovaj što koristim nije mi baš, ovaj, mogo sam, ali nije moje i ne mogu tako da. Tako da nisam, ovaj, da li je to i pravi razlog, ni to nije tačno. Ne znam da li bi išao i da sam imao svoj auto ponovo kod sebe. Znači to, pazi, imam Sony, ako mi verujete, evo, bukvalno. Znači, Sony sam stavio inače u oglas, jer ne znam šta ću s njim. Ja sam ga upalio za te tri nedelje jednom, ali ne da igram igrice, nego da bi stavio džojstik da se puni. I to, on je radio u pozadini, a ja sam prebacio ovaj, na HDMI neki drugi, da nešto drugo ovaj, na kompura. Znači, ništa, nisam ni son igrao. Pa dobro, šta si radio? Pa se je... Prođe, ali ja tako baš i volim. Ovaj, mnogi se krste kad kažu, šta ćeš raditi? Ima ljudi polude tri dana, daj nešto. Da... Ne, nije meni, ja sam potpuno... Vidite, valjda i po mom govoru i šta ja pričam i kako vozim i kako, možda čak i živim, ako ste malo duže pratili. Da, ima na svakakvih. Jedan od tih svakakvih sam ja, nekakav. Ovo je jedan od dana koji sam iskoristio, ta zadnja nedelja godišnjeg. Ovo su prvi dani posle onih, sad ćete se, bilo jedno 5 dana jakih kiša. Non stop, kiša, vetar, kiša. I ovo je ponedeljak ili utorak, sad ne sećam se, tu početkom ovaj oktobra, leta gospodnjeg 2024. Da, ovde ćemo baciti malo GPS podatke, pa ćemo posle komentarisati zašto sam to uradio. Ovaj, krenuo sam na prvi dan, sunčani, da kažeš, ima još vode, još je asfaltu i tamo mokar, krenuo sam na Popovicu. Na Popovicu i eto, mi koji smo tu okolija Novog Sada ili zavisi gde vi živite ostali, ja imam tu sreću da kažeš da ovaj, čim izađem iz kuće mogu da biram koje ću brdo i na koju stranu. Malo nekad postane monotono, ali evo, ovaj, sad sam, ovaj put sam odlučio da bude Popovica i nastavit ću do grada. Inače, vožnja je potpuno, nisam uopšte vozio bajs, znači slabo, jako, ono po gradu ne računam, to vam ni ne govorim. Ono, gde nije bilo ovakvih ovaj, penjanja i tako nekih stvari, sa smislom, ovaj, to ne komentariš, niti ja to računam sebi, inače. Tako da ovo je bio ovaj, to penjanje, evo imamo, ovde desno vidimo ukupno penjanje i ukupan spust, vidjet ćemo posle na kraju, malo se nekad pobrka, ova distanca mi nešto nikako ne ide, nisam mogao da konvertujem da bude ono kao 8 km i 900 metara. Iako postoje opcije za to, on ipak odbija ovaj visokokvalitetni program koji nije ažuriran od 2017. Odbija da poslušnost, ali Bogu hvala, evo bar ovako. Probao sam u Garminu, ima neka caka, ali ne mogu. Nekih 9 sekundi sam u raskoraku, nema šanse da ubodem. I onda mi je glupo ako to nije kako treba da to ovaj, istavim. Da, pa evo, popeo sam se na vrh Popovice i ovaj, ispuštam se dole, nazad u grad. I tako, dok se naoružaš malo baterijama, pa puni, da li je Garmin pun, da li je sat na ruci, da li baterija telefona, da li baterija ova, sve žive baterije, samo sam ja manualni. Jedino ja, moj bajs nije još. Imaćemo i to u ovom videu, bit će par situacija koji ćemo moći onako da zdušno iskomentarišemo, bez osuđivanja, ali sa nekom poentom. Amortizeri su mi mekani, prednji, onako, šta znam, dosta. Hod je dosta velik, pa se to sad i ne primeti tako, ali ovaj, treba definitivno da nabavim onu pumpu, nabavim. Mislim, ko da do sad nisam mogao, kupio sam tako neke gluposti za kući, sound bar, pa sam kupio mojima sound bar, pa mislim, za sve to sam mogao da kupim i tu pumpu, ali eto, nikako.
to ću morati u narednom periodu. Bili su tvrdi previše. I onda sam išao od jednog do drugog, niko nije imao pumpu tih servisera, to sam pričao nekim od videa i jedan mi je napravio, ono bili premekani skroz. Da, baterija se crkla i morao sam da stanem da je zamenim. Onda mi jedan napravio, bilo pretvrdo opet. Pa dok sam došao kući, rekao, jebem u mater, daj šta, sad da probam, pa šta bude, bit će. I ja odvrnem taj šrafić gore i prstom sam ja izduo, onako, na pamet, kakvi merači, PS i kilogram i to. Malo samo sam pustio, probao i sad kao to mi je okej, okay, jeste. Preudobni su, odlični su, odlično grip, vato, točak, prednji, sve to stoji. Samo što nisam navikao, jer sad kad recimo naiđem na taj neki ležeći, a idem, nije bitno sad, ajde 30 km na čas, plus, znači 50 nekad i brže. Ja imam običaj, kao verovatno i mnogi od vas koji ogledaju, da odskočim preko tih ležećih, odnosno taj prednji je jako koristan ako je tvrđi, odnosno kako treba. Onda se on taman toliko uvuče i kao praćka te izbaci. Zadnjim samo malo dotakneš i ti preletiš ceo taj ležeći. To se sad teško dešava jer se on previše uvuče, jer je mekaniji i nema taj efekat opruge da ga izbaci. Tako da moram se malo pripaziti što se tih stvari tiče. Oni koji nisu vozili amortizere ili koji planiraju da ih stave, pričamo o nekim, ajde kažeš, markama, ne pričamo o onima staviš i ono kao da ih nemaš. Nekada se treba se malo navići, jer pri kočenju ti dobiješ veći nagib naprijed, jer se amortizer uvuče. Sad zavisi od hoda amortizera, mislim da to opet većina koji ovo gleda to znaju. Znači neka iznenada kočenja, iznenadni manevri, koji nisu direktno vezani za neravnine na putu. Znači ja o asfaltu ravnom, recimo, ako pričamo, onda mogu vas iznenaditi, recimo u nekoj krivini ako malo jače zakočite, na asfaltu skrećete, onda će se desiti da odjedanput vam težina i nagib vas samih na bajsu bude veći napred, jer ste se spustili odjednom u jednom momentu za par santimetara, možda čak i 10, zavisi od siline kočenja. I to može da vam poremeti vašu geometriju pri skretanju, odnosno pri nekim manevrima, što automatski onda ako ste kočili recimo u tom momentu, a jeste, zato ste se ispustili zbog kočenja uglavnom, onda zadnji poče da vam blokira, pa vi pustite iz straha i tako da treba se malo privići. Eto, toliko što se amortizera tiče. Šta mi je zapalo za oko, recimo je ono što bi moglo da bude interesantno za ovaj video i da malo eto pročaskamo. Šta ja znam, pratite koliko toliko, ja se trudim da uopšte ne pratim, ali ne možeš pobeći jednostavno, možda u manastiru, ali tamo će doći te informacije o svetu, šta se događa, šta je oko nas, ima li protesta, nema, ko je u pravu, ko laže, sad ovaj laže, onaj ne laže, sad ovo ispadne, tako, treba bežati uglavnom glavom bez obzira, kako se prošli klip zvao, od takvih stvari. Ja se trudim, ali mi nešto baš ne polazi. Onda kao, pošto živimo u tom svetu u kom živimo, onako moje neko gledište, ali mislim da ćete se pronaći u ovim situacijama, možda ne, možda do sad niste obraćali pažnju, ali bio je jedan dan kad sam sad u toku godišnjeg, radni dan, pre podne, nešto sam išao, naravno, možda sam i kolima išao, ne mogu da se setim sad. Dobro, uglavnom sam se zatekao u gradu, imao sam nešto malo lufta, pola sata, i rekao, idem da sednem da popijem kafu. Eto. Inače, jedina kafa koju sam popio u kafiću, bilo šta što sam popio u kafiću za sve ti tri nedelje, bila ta kafa. Pre podne u gradu. Ne piće, kafa. Znači, nemojte me ništa pitati. ja ne osjećam da me nešto fali, ali eto, to je tako bilo. I ništa, sedim ja u tom baš to neko kafiće, bilo ovako neko prihvatljivo vreme. I sedim ja sam, pijem, stavio slušalicu, slušam neku muziku, nešto čačkam, i sad oko mene ima ljudi tu i tamo, po dvoje, troje, kako to već ide. Preko puta mene, da kažeš, ajde, 100 preko puta mene, da sad ne bi previše detaljisao, sede dvojica. Dva neka muškarca. Sedam tako,
Tu smo negde u godinama, šta ja znam, možda plus minus, sad kako se ko oblači, kako ko voli, nećemo puno oko toga. Po meni bitno je da je čisto, e sad ti voliš ovo, ovaj voli ono ili žensko, ako nije bitno. I šta se sad dešava? Ja sad gledam, znaš, te onako deluju, sad posmatraš ljude kao ljude, ono što nikome ne govoriš, u stvari šta si ti pomislio kad si nekog video, nego samo ti iskreno znaš šta si pomislio. A skloni smo da, ja isto naravno, da komentarišemo, ja vidi ga ovaj ovakav, ja gled kako se obuko, ja viš tom ovo visi, gled kako pali cigaru, gled kako pije, umemo mi to u glavi, svašta prođe. Pa i meni naravno. I sad ću ja ovo podeliti sa vama, zašto je ovo zanimljivo. Ja sad to gledam, ne gledam, mislim, obratim pažnju, verovatno i oni mene isto kao, ja gledam, ovo majmuna sedi sam ili šta ja znam, gledam sad glumi tu nešto, stavi slušalice ili otkud znam, ljudi smo, šta dešava se to. I eto, nemojte sad misliti to sad nešto jako strašno. Može biti, ali nije. I ja sad tako posmatram i sad ovaj jedan je ustao, otišao, aj zdravo, zdravo, kao pozdravili su se, mislim vidim, ne čujem, pošto slušam muziku. I ovaj drugi, rekao, gre, šta tu sad kao nešto, neki glumi da je nešto. Mislim, nisam bukvalno, boli me uvo, nego, obratiš pogled, šetaš levo, desno, pa... I čovjek treba da ustane sa tog stola, malo je usko tu gde on se našao da sedi i da treba da prođe i on ustaje kad ne može da ustane u stvari čovjek. Ja je rekao, šta se ovde dešava, šta je ovo? Kad on od negde, ja to nisam ni video, vadi štake, znači tu smo godina, ne znam razlog šta je, da li ima čovjek nesreću, da li mu je to tako od uvek, da li šta je, ne znam, ali čovjek vadi štake. Umeđu vremenu se ponašao kao svi drugi ljudi, normalni maho nekom uz put i sve. Ne verujem da će taj baš zadesiti ovaj video. I sam ja rekao sad detalje neke, niti to nešto loše. Mislim da ćemo ovde samo napraviti malu digresicu oko toga na situaciju koju sad nalazimo. Da, bolje da sačekam pa da vam nastavim ovo, zato što priča ima i part 2. Pa da ne bi previše prekide. Šta se ovde događa? Ništa, ovo ljudi čisto, normalno sve, ovo je kamenički park i sve. Međutim, šta je meni zapalo za oko? Pa vidi sad ovo. Ovde možemo da izbrojimo sledeću situaciju. Znači, jedan muškarac, drugi muškarac, treći i četvrti muškarac stoje. Dok žena sa lopatom radi. Ja sam izbacio i šorc u vezi ovoga. Da ne bude nejasnoće, znači, ovo je žena koja radi, svaka je čast. Možda su se oni dogovorili da će tako da rade, ne znam. Ali svakako je interesantno, tako da žene ako su se izborile za svoja prava, evo, to su vam prava. Ali ako su se žene stvarno izborile za svoja prava, to znači da mi ne primećujemo onda ove stvari. Što znači da se nisu izborile. Ili se bore tamo gde je zanimljivo njima da se bore, a ne baš svuda. Možemo i o tome da pričamo, a i ne moramo. Znači, ovo je situacija koju sam zatekao. Šta se dalje dešava? Čovek je pokušava da ustane. On ne može da ustane. Mislim, može, ali bez štaka ne može. Dve štake. Ne jednu. I jedva on nekako. Mislim, sad naravno ja bih ga pitao za pomoć, ali siguran sam da je on već iskusan u tome i da, znaš, da sad neću ja da... I ja gledam, rekao, majmune Aleksandre, eto ti konju jedan, kad tako lako umeš da proceniš nekoga, da je neko možda ovakav, možda onakav, možda... Mislim da ste se vi sad isto u nekim situacijama, možda vam se film odmotava, pa možda će vam se tako nešto desiti. Čovek je jedva otišao, mislim, to je njegov život, verovatno, sada, ne znam koliko traje to. Mada sam trudio da to nije tako, ali eto, znači sigurno da sam pogrešio. Sigurno sam u onoj proceni pogrešio i zato bi možda čak evo da se, ako se vratimo na našu temu i gde bi to moglo da ima smisla, možda bi u tom saobraćaju mogli i mi tako da se ponašamo. Neko je jednom rekao, baš je bilo, gledao sam voditeljku, pitala ga je, a taj je neki za nešto vrlo ekspertan. Da, u vezi saobraćaja i on kao, pa jeste, da, ima bahatih, ima ovakvih, ima onakvih, ali ajmo da probamo da se zamislimo, možda taj baš što nam je sad uleteo, dao gas ili ne znam šta,
odmahnuo, da ne kažemo nešto drugo. Možda on upravo ima bolesno dete, juri da u bolnicu odnese neki lek koji nema nigde ili tako nešto. Tako da, moraju nam i te stvari pasti na pamet. Isto kao što nam padne na pamet, gledaj kako ovog boli dupe dobio, nasledio, ukro, šta god. Podjednako, mislim da naše misli imaju pravo da misle i da nam sugerišu da su možda razlozi apsolutno opravdani. A da ne kažem kako bi bilo dobro da se setimo, a šta kad smo mi bili u takvim situacijama? Možeš ti sad, taj neko na koga ti nailaziš i bahato voziš, da kažemo, proleteo si bez žmiga, ali šta je, nisi propustio pešaka, baš si se, ovako situacija, neko da te snimi, kaže, gledaj majmuna. Ali tebi je to potpuno drugi smisao, tebi majka, otac, brat, pas, šta god, leži bolesno, zvao hitno, pao je neko, moraš da, na, tebi je to potpuno, ti ne primećuješ to. Tako da ja mislim da bi trebali, ako ništa drugo, evo ja sebe teram na to. I teško je, najgore, najveći osvajač koji... Da, ovde je ovaj kraj biciklističke staze, da ne bude greške. Znači, nije zabrana to, to isto ljudi, to možemo i o tome. Znači, eto, ja bi to voleo da to bude poruka ovog videa. I onda, eto, zamislite šta mi se desilo već sutradan, to znam sad da sam išao bajsom, sigurno, vozio sam se negde i zatekao sam se u centru Novog Sada. Sunčano, pre podne, fino, nije bilo nešto ni ljudi, ja seo, nešto sam jeo, kupio sam nešto da jedem i primećujem dete sa nekim poremećajem, ne znam koji, sad ne lupam. I vidim majka sa njim, nešto, dobro. Seli su klupu pored i onda primećujem njih jedno 30 koji su došli svi sa nekim poremećajima. I onda shvatam da je to neka ekskurzija, neka, onda isto gledam te ljude, tu decu, te roditelje, svaka svima čast. Evo, ne znam kako to da... Drugim rečima, prvo, kad sve što govorim, prvo mislim na sebe. Znači, ne upirem prst, ništa ja vama. A eto, imao sam tu potrebu, ja ovome danima razmišljam i ovaj video malo se odužilo, eto i taj godišnji malo me bolilo uvo više da nešto radim i snimam i imao sam neke malo druge zanimacije, pa... Ali u danima ja o tome mislim kako da vam to prezentujem, a da vam možda ne bude dosadno, ali da se možda čak i zapitamo ili kao što kažu one sve knjige i veliki ljudi, učinimo svet boljim. Pa istina je da, svet neće biti bolji ako mi prvi sami ne budemo bolji. Sad kogod da ste, za koga god da si glasao, šta god da si ukro ili vratio, pronašao, pa učinio nekog srećnim, srećnom ili šta. Ja bi to stvarno, ja bi to istinski voleo. Aj prvo mi, ja, evo ja, ajde prvo ja da tako razmišljam da da se bavimo prvo sa sobom. Eto. I ja ću, evo, obećavam da ću ja to tako i trudim se, inače, evo i gledam i u saobraćaju. Saobraćaj je apsolutna kata. Ne pričam o biciklizmu sad, to tek da ne pričam. Da, ovde ću napraviti isto malu pauzu da pojedem pljeskavicu od juče što mi ostala, nemojte mi zameriti. Vidjet ćete to sad u sledećim vrlo, vrlo zanimljivim kadrovima. Da. Lepa neka pljeska bila, šta fali, pa neću valjda baciti. A kerovi navikli da im daš starog leba. Jebi ga. O, majko mila. Pijem kafu sad inače. Dok ovako pričamo, što ne bi ja kad vi jedete i pijete i šta već radite, dok gledate moj video. Pa onda, braćala, razumeš, mogu i ja. I... Naravno, neću reći šta ću sad uradim, ali mislim da će neki shvatiti. Neko je čak i uspio da pogodi marku upaljača. E! LM. Ne, nisu cigare LM, nego kažem, nastavljam sa pričom LM, kao znaš. I ovde ćemo jednu malu situaciju, šta bicikliste uglavnom zajebe. Ja sad obilazim, čovek je stao, nema žmigavaca, nema ništa. Međutim, ovde je situacija jasna. Čovek s desno izlazi iz parkinga, a ovaj čeka da skrene, a ona je zbog toga stao. Znači, ja sam krenuo da obilazim ne znajući da se ovo dešava. Ali gledajte, uvek morate da imate tu neku središnju putanju, koja je najbezbednija, da kažemo.
ako ste se već našli u takvoj situaciji, svesni ste da vas niko nije primetio, ni jedan od ta tri auta vas nisu primetila, i zato ili ćete odmah stati, što ja nisam uradio, ili ćete voziti tom nekom središnjom bezbednom putanjom u kojoj ćemo još malo pročeskati u toku videa, to sam ja uradio, da ukoliko bi ovaj s parkinga krenuo da me nije primetio, jer on je vidio se ova dva auta stala, on nema razloga da ne krene pun gas u ligucu. Znam kako funkcioniše to kad si u autu. Tako da budite spremni. I da je on krenuo, ja bi ili pobegao još više, ili bi zakočio. Da je slučajno onaj krenuo u suprotnom smeru, da je ovaj odlučio nešto. Ali opet, to su situacije na koje nalećemo svaki dan. Znači, prvo ovaj auto što je ispred mene zakočio. Ja sad nisam obraćao puno pažnju, ali u toku vožnje nisam obraćao puno pažnju na to. On je zakočio, nije dao žmigavac, nije dao ništa. Obično ljudi koji zakoče tako na nekom parkingu bez žmigavca, oni iskrenu bez žmigavca. Pošto je on stao i razmišlja, ja odlučim da ga obiđem i naiđem na celu ovu situaciju. Ali budite spremni na te po parkinzima što tako naprasno zakoče da vas ne vide i da samo su primetili neko mesto i skrenuli i vi ste naišli. To se baš onako često dešava. Studentski grad, malo se provozamo po gradu. Da, misli mi lete na sve strane. U stvari, to tako kod nas, valjda, koji to, kažem, ne smatram se niti youtuberom, niti nekim influencerom da utiče na bilo šta, nisam siguran. Ovde sam isto odlučio naprasno da skrenem, zeleno je, pa jebi ga. Znam da ne ide ovako, ali ja sam pre bio spreman da uradim tako preko te trave i bankinčina, nego da ometam pešake. To je ono što pričam. Ja pravim gluposti. Ovo je jedna od gluposti, na primjer. Minijaturna, ali jedna od gluposti. Ali gledam da to ne smeta niko. Zeleno jeste. Sad što ja nisam na brzinu stigao na onu biciklističku, nego sam posle malo skrenuo, to je moja stvar. Nikog nisam ometao, ja sam se ispreskakao i to je to. Idemo dalje. Treba da nekako ja isto teram sebe da poštujem ono što sam, što me Bog stvorio ili ti koga veruješ da te stvorio, majmun ili šta već, nije bitno. Nekako, čini mi se, dok ne vidimo te stvari, ljude koji ne mogu to što mi možemo, najobičnije stvari, da ustane da hoda, ne moramo dalje, šta ti više treba, znači da ustane da hoda, da te ne boli ruka, ne boli glava, da imaš sve delove tela, da lepo vidiš, koliko toliko, dobro, da možeš da pričaš. Znači, to su neke osnovne stvari koje mi, ja čini mi se, tako olako prihvatamo i čak umemo da budemo i nezadovoljni, i namršteni, i da kažemo sami sebi kako, zašto meni ovo, vidi ovo, to posebno. A onda ti se desi tako nešto i to nije slučajno. Sve se to sa smislom dešava. Ja verujem da je tako, da ništa, ni ovaj auto sa tu što je, baš sa tim tablicama koji će sada skrene desno. Eto, ja mislim da čak ni to nije slučajno. Recimo, sad parafraziram, ali eto, u životu svaki dan, u danu kome se ništa ne dešava, bar kod mene kad tako pomislim da je to tako, da nit koga vidim, nit izađem iz stana i sve. Međutim, neke misli koje mi padnu, neke stvari koje sam uradio, otvaram paštetu i pocepam ono sve isprskano na sve strane. I sve to nekako na kraju dana, kad bi seo i malo dublje o tome razmislio, sad već serem, verovatno za mnoge, ovde isto, gledajte sad ovo, oštati, a majku mu. Znači, prvo radila je polukružno šta već na toj raskrsnici, ajde, i sad ide, stani. Ja sam već zakočio. Gledajte vi, gde se ja nalazim u ovom momentu? Na sredini kolovoza. Iza mene mogu ići auto. Naravno, nije ga bilo. Evo vidite da me ne obilazi niko. Znači, nije bilo kola. Znam, pratim situaciju. Ali šta znači to s njene strane? Da li ona mene uopšte nije videla? To je pitanje broj jedan. Ako me videla, zašto nije stala? Ili misle da ću ja nju da propustim? To je posebna arogancija. Bolje da me nije videla nego ovo drugo što sam rekao. Tako da, eto,
Malo pre sam pričao o tim stvarima, kako nećemo da, evo, nisam joj ništa ni rekao, nisam ni, to šta sam ja pomislio, pomislio sam da treba da bude malo veštiji u saobraćaju, recimo, to bi bilo dovoljno, šta vredi ja da se tu objašnjavam. Da, kažem, po gradu primetio sam i kolima, znači, apsolutni haos, milion puta mi se desilo da sam apsolutno imao pravo da sviram ljudima za sve i svašta. Apsolutno pravo, ne ono kao, a dobro, čovjek izletao i zakočio ispred mene, mislim, nema nikakve logike to što uradio. Da ja stanem i ništa ćutim i gledam. Ne mogu. Znači, ako budem svirao, ja ću se iznervirati. I šta sam onda uradio? Ta situacija će ostati iza mene, ali ja ću ostati nervozan. Malo deluje creepy, ono, tako nešto, ali eto to. Juče sam bio u jednom domaćem marketu, u stvari nije. Market je u Srbiji, ali nije domaći. I gospođa je stala i gleda neki izlog sa onom rashladnom vitrinom, gleda, a ja sam i prišao sa tim nekim kolicima i sad ne mogu da je obiđem, jer s druge strane, nije bitno, moram tu gde ona stoji, a ona se raširila i stoji i gleda, gleda kao u televizor gleda. Ne mogu, znači čekam. Ja sam stajao, brat bratu, minut, sigurno, zamislite vi sebe sad tako stojiš i ništa. Ja gledam u nju, ja gledam ja to što ona gleda. I na kraju sam morao kažem, gospođo, samo mom, a da, kao, znači, šta se ja treba kažem, alo, kravo, pomeri se, šta ću, i sebe ću iznervirati. E, tako da mislim da bi to bilo dosta za ovaj video, što se tih stvari tiče. Centar Novog Sada, red je da kažem, ovde je zabranjeno da vozite. Na ovom delu je zabranjeno da vozite bicikl. Apsolutno. Brzinom pešaka, to je, ako već radite, to je preporučljivo, ali da znate da tu ne smete. I plaćali su ljudi kazne. Kažu, ja ne znam ko mi napisao, pozdrav svakako, ne mogu sad da ne vrtim po komentarima. Ti pričaš o biciklističkim stazama, a kao, evo, ja sam, ne znam gde je neki deo Šumadije, zaboravio sam, ne mogu da sedim sad. Mi, kažu, uopšte nema biciklističku stazu, mi izađemo na put, pa šta ti Bog da, razumem. Apsolutno razumem i nažalost je tako i nadam se da se dobro snalazite u tim situacijama. Ja kad ovde komentarišem biciklističke staze, ne bi ni ja to pričao. Nisam ja neko kome su te staze potrebne, baš, stvarno. Ali pričam to jer treba, ima dosta i mlađih koji gledaju i saobraćaj nije ono u Novom Sadu što je bio, da ne kažem, pre 5 godina, a kamoli 10, 15 ili tad kad sam ja počinjao da vozim bicikl redovno trenirajući. Ovde sam, recimo, priznajem, ovde sam, a nisam siguran u stvari, ja mislim da sam trebao stanem da ih sve ovde propustim. A nisam siguran. Dobro, ja sam svakom slučaju podigao ruku, u smislu jebi ga. I to će objasniti isto. Novi Sad nije isto što je bio, da li i drugi gradovi su tako, verovatno. Postoji jako opasan, jako puno vozača, vozila mnogo brže ubrzavaju, inače manevri su česti i postoji je nebezbedno. S druge strane, Novi Sad se hvali kako je biciklistički grad. Čelnici ili gradski oci ili kako to da nazovemo, se hvale. Svaki gradonačelnik koji to postane u Novom Sadu, on mora da ima neku rubriku gde je on biciklom išao na posao. Tako da s tog ugla gledano, ja komentarišem te biciklističke staze, znači ako je tako, zašto je ovako? Recimo, znači nisam ja sad tu neko. Znači, ako je ovo nacrtano, da je biciklistička staza. U redu, ovo su smećari ili šta već, u komunalnom, oni moraju tu gde moraju, ali ako su svi lepo parkirani, što ovaj nije našao za shodno da to isto uradi? Zašto? Ima mesta, imao je za manevr, mogo je to, nije to uradio. Znači, možda će to delovati sad, recimo, to njegovo parkiranje, dobro, kao šta, slažem se. Meni ništa, stvarno ništa. Ja sam pogledao, vozila iza mene nema, prešao sam, evo i ovo sad što uradim, nema nigde nikog, meni ništa. Sad taj možda kaže, ako se taj nađe uređenim u ovom videu, da kaže, pa evi kako si ti, pa jeste, tako je. Ali ja nisam nikog ugrozio,
kamoli ugrozio život zbog toga što sam na pustoj ulici prešao suprotnu stranu, zato što mi odgovara ovde da ne bi čekao semafor tamo, nego ću ovde odmah na biciklističkoj stazi, koja ne postoji tamo sa desne strane. Da, ali to, tim parkiranjem ja ću proći sledeći biciklista, proći ovaj na elektrobajsu sa 45 milja na sat. Prođi će mnogi. A proći neka baba, vrate, koja će te ili oguliti, ili će ti razbiti retrovizor, ili će te udariti i pasti na put, pa će naići autobus, što se dešavalo, baš na tom delu puta. Ili će te neko obići, ne gledajući nazad, i razvalit će ga neko, jer ne očekuje to. Znači, to su stvari koje se realno dešavaju, ali dok se ne dese, kao, wow, to je neverovatno, neće. Da. Znam da neće. I tako se ja vozim kroz taj život, pričam vama, sve i svašta. Stigla mi je torbica, stigle su mi te neke stvari. Znači, pričamo o Temu, sajt. Stigle su mi te neke stvari i gledao sam tačno 20 dana. Tačno, okruglo 20 dana je trebalo. S tim da sam to rekao u prošlom videu, ne sjećam se. S tim da sam već u petak imao, mogao sam da imam tu pošiljku, ali sam prespavao to popodne kad mi je stigla poruka, ako želite da onom kafematu, kako se ono zove, paketomatu, preuzmete pošiljku, odgovorite porukom do 17 časa. Ja nisam video na vreme i pošiljka se vratila u poštu, pa onda u ponedeljak sam dobio. Znači, to bi realno, možemo da kažemo, 18 dana. Što je svakako duže od onoga što su oni rekli, a svakako je brzina svetlosti na premali ekspresiju. Sa druge strane, vidim da su mnogi na društvenim mrežama, odnosno YouTube-u, kad se o tim videima, znači to su sponzorisani videi. Mene to niko nije platio, ali čisto eto informacije radi. Ništa to nije tako jeftino. Ko je rekao da je to jeftino? To nije tačno. To je možda jeftino onima koji do sad nisu koristili AliExpress ili neke druge tako sajtove, da ne kažem Amazon ili ne znam šta, eBay, gde mogu da nađu te no-name artikle, ali u poređenju sa AliExpressom mogu da kažem da je Temu skup. Gde sam čak i pronašao, recimo gledajući te torbice, neke zaštitne maske i tako neke stvari, gde sam čak pronašao i 200-300 dinara da je skuplio od AliExpressa. Ista stvar. Tako da ja ne znam zašto su ljudi toliko očarani jeftinoćom. Ono jeste, fakat otvoriš, wow, kao da, ali to, mislim, postoje drugi sajtovi i načini na koji se to isto može kupiti za manje para. Jedina prednost što se mene tiče tog Temua, niti ima izbor neki, tehnika, jako slaba, evo gledao sam, recimo, baterije za GoPro, da li ima samo jedan nudi neku bateriju. Nemate puno opcije uopšte. I onaj cover, lens, kako se to zove, za GoPro, ono što mi je pala, što je izguljeno, nema uopšte, ni jedan u ponudi na Temu. Dok na AliExpressu imate vagone toga. Da birate kakve ćete. Hoćete u drugoj boji, hoćete ovako, hoćete onako. Znači, nikakva spektakularnost nije što se Temua tiče. Jedina prednost je to što stiže brže od AliExpressa i što vam stiže sve odjednom. Zato i poručujete ono minimalnu vrednost, tamo ne znam koliko, 1700 dinara, 2000 dinara, što svakako potrošim, ja oko 3000 dinara mesečno, sigurno, možda i više na AliExpress. Jedino je to prednost što je sigurnije da će vam sve to stići, jer vam stiže u jednom istom paketu to. U jednom istom paketu i što kraći rok čekanja. E sad, ako to prokockaju, da kažemo taj rok, ako se taj rok prolongira, kao što nije onako kako sam ja čuo da je 8 dana, 10 dana, znači nije, već je duplo, duže. Ako se i to produži, onda ja ne vidim nikakve prednosti Temua. On mora da propadne. Zašto? Zato što AliExpress ti stiže za oko mesec dana, recimo. Dešavalo se čak da stigne i za nedelju i po dana, istina. Verovatno, ono, brod već krenuo, ja kliknu ovaj kao, ajde, ubacim i to. Naravno,
moguće da se i to desilo. Ali, što se tiče Temua, znači, cene su tu negde, ajde, nećemo sad za 50 dinara vaditi oči, ali ako je to cena da će stići ranije, brže od AliExpressa, onda u redu. Ako bude počelo sve više da kasni, a indicije su da hoće, zbog količine poručene robe, onda ne vidim neku tu. Tako da, eto, kompletirao sam bajs, gume sam stavio, da kažem, zimske, kramponjare, znači, doviđenja, top speed, doviđenja, sve. Sad sam ćao, lepio sam gume, znači, ja sam jedan od onih koji voli da iskoristi pa da zalepi te gume. I lepio sam, i lepio, i to meni uvijek išlo od ruke. Šta se dešava, da li je taj lepak sad loš, da li je šta? Ne mogu, čače, dve gume ne mogu da zalepim. Pokušavam, na kraju popiznim i odem i kupim dve nove unutrašnje, ajdu, pička će se zebavati, tamo negde im pukne guma, stavim, ono izduva vrlo brzo, pa onda šta sam uradio. A pomišljam zima, zamisli zima, sneg ili hladno napolju, ti negde u tri čuke i pukne ti guma, još ti se prsti smrzno, ono na kraju stavio si probušenu gumu, koju nisi dobro zalepio. Ovde imamo jednu jako lepu situaciju, sad ćemo to da sve, u stvari, morgen ćemo. To sam ja mislio, ali nisam uspeo. Da. Maksimalno je bilo oko 40 na sat. Čovek je ničim izazvan, naravno radi svoj posao i vozi bajs koji vozi, ali šta je meni zanimljivo što on vozi bajs i ne okreće pedale uopšte. A, jel on to deluje malo čudno. Čovek ide i to ubrzava onako fino i nema ništa, ne okreće pedale. I ja rekao, ma šta ima veze, to je ovaj usputni challenge. Da mi probamo. Tako da, bog me, ja sam morao dobro da nabijem oko 150 otkuca. Vidite, vi ste ova parkiranja i to. Evo, pričali smo o tome. Znači, gledajte gde se ja nalazim na putu zbog ta dva vozila koje su tu stale. Istina, nemaju gde da stanu, slažem se, mora čovek tu da izađe, nema vremena i to se slažem, ali malo se više pomeri onda, brate. Ne znam šta drugo. Da, jedva sam ja njega čoveč obišao. O tim elektro smo već manifestacijama razgovarali. Ne znam da li treba dalje o tome da pričamo. Ko voli, nek izvoli. Ako je to način da će ljudi koji do sad nisu bili aktivni, biti aktivni, a istraživanja kažu da ljudi koji kupe elektro bajs, konkretno bajs, su mnogo dosledniji treniranju i redovniji su na vožnjama, ne pričam idem na posao i to, nego ovako vožnje kao ja, idem sa smislom negde, da se vozim tamo i nazad i tako, radi kao treninga. Mnogo su redovniji i disciplinovaniji oni koji kupe elektrobajs, nego mi koji to nemamo. To kažu istraživanja. Istina, američka, ali tako kažu. Pa sad, eto, ako je to da će ljudi biti zdraviji i sve što pomaže tom cilju, ja sam za, pa neka. Neka onda svi nećemo, ne mrzimo, mislim, ljudi koji voze elektrobajs. Bože, sačuvaj, zašto? Isto kao što bi mrzeli ljude koji voze elektroauto, pa neka vozi ko šta hoće. Samo mi je malo smešno što svi voze elektrobajs, a mi ostali koji pedalamo polako, a takvi smo ljudi, znam kako će to izgledati. Ja, ovaj još vrti pedale, ja, majmuna, znaš, znači kaj, samo do sledeće godine, pa ćeš vidjeti. Ideš s nekim u vožnju, on ima elektrobajs, a ti ima dušu da ispustiš. A ovaj puši cigaru i vozi bajs. Ili ona. Neću da kažem da je ženski pol slabiji, ali DNK to govori. Da ne bi trebalo tako da bude. Mada su mene obilazile i tekako uzbrdo, i to skoro, pojedine osobe ženskog pola. Tako da, to je ono što će biti smešno i malo tragično. Ne znam, ja sam navikao da crknem. Koliko toliko. Ja ovde nisam crkao ni 12% u celoj ovoj vožnji, ali ima momenata kad to želim. I to ne mogu sa elektrobajsom, nikako. Jer čak i da mu se isprazni baterija, ne mogu ni tad, jer ću tad umreti previše i to je paćenje, to nije to.
Tako da, evo jedan mala, ovaj, za ove koji ste u Novom Sadu, opet kažem, neću reklamirati ništa, ali videli ste gde sam i šta sam. Znate da volim da pijem kafu. Mogu vam samo reći da je kafa za poneti u Novom Sadu postala ekskluzivan luksuz. Čak je i skuplja na nekim mestima nego da sednete u taj isti kafić i naručite kafu ko čovjek. A ne ovako lovački, turistički, ko ja, seljački, da ne kažem. Kafa u okolini parka, ovoga, Dunavskog, još uvijek se zove park, mada je to jedno malo dvorište, sa barom između, košta od 200 dinara pa naviše. Pričam o domaćoj kafi. Ne macchiato, latte, mate, ovo ono, ne, ne. Nego o domaćoj kafi. 200 dinara pa naviše. Ovo što sam ja uzeo, isto domaća kafa, košta 60 dinara. Ja mislim da je to sasvim u redu. Mislim, nisam neki sad tu kao cepidlaka ili nešto, ali brate, izvini, molim te, razlika je, računaj sam, 60 dinara protiv, da kažemo, prva sledeća cena je 200. Ali vrlo lako možete i proći sa 300 dinara. 300. Jedan put sam 350 dinara platio kafu za poneti. Kafić u Novom Sadu, jedan od tih u centru. Vidim da ima, ja pitam ovu konobaricu, napolju sam bio. Da ne ulazim, naravno, i bajs da ne, da zaključam i to. Može, koji ćete, sad jasno, meni je espresso, mleko, ono, sve to stoji. Pa, brate, 350 dinara, kafa, pa jebote, pa šta da sam hteo da pojedem nešto, čoveče? Pa tu 50 evra moram da menjam. A ipak je to malo skupo. Opet, ajde da treniram ono što sam na početku videa rekao, jeste, imali su pandemiju. Odnosno, da li je bila, to ne znam. Ali je bilo zatvaranja, bilo zabrana rada njima, ugostiteljima. I slažem se, sve je to strašno. Posle toga, trebalo namiri dugove, trebalo ono, poskupelo sve, sve se slaže. Komunali, sve se slaže. Ali ipak, 350 dinara kafa za poneti. Mislim, ja tu seo, pa dobio ratluk, tiramisu, i ne znam ti ja, ona plinska boca da me greje pored, a druga da me hladi i prska vodu. Znači, nisam. Ja sam uzeo za poneti, druže, da popijem u parku. 350 dinara. Ipak je to malo skuplje od ona dva Momirovićeva, da prostiš jaja, koje smo svi gledali. E, pošto mi se grlo sušilo, moram malo da ga podmažem. Sredinom, da. Nije baš sredinom, ali uvek na nekoj bezbednoj razdaljini od eventualnih opasnosti koje mogu da se dogode. Uvek gledam da tako vozim, kako god da vozim i gde god da se nalazim. Mada nekad se desi da se onako opustim pa na rizik, pa ako bude ovo, ja ću ovo, ako bude ono, ja ću onda to. Ali svakako neki plan mora da postoji u vožnji i putanjama. O tome kako ćemo i šta ćemo. Preko leta Novi Sad je bio, primećivao sam zadnjih godina, kad je leto u Novom Sadu, da kažemo juli, avgust, pogotovo avgust, Novi Sad je pust, prazan, nema kola, nema ljudi, nema voze, nema bicikla, nema ni parkinga. Gde hoćeš, koliko, možeš popreko stati, možeš kamionom, možeš šta hoćeš. U poslednje vreme, a ovo leto, ja to uopšte nisam ni primetio. A ljudi su odlazili, a grad i dalje pun. Ne toliko, ali i nema onoga kao prazan grad. Bilo je baš mali neki efekt, ali ne toliki. Sada počela je škola, studenti su se vratili, svi su oni došli s nekim kolima, manje više, nisu svi, ali dosta njih je došlo i sa kolima i koristi ta kola, gradski prevoz, pešačke staze, biciklističke staze. Tako da, eto, malo moramo i na to obratiti pažnju. Mislim, meni je drago, ja volim da vidim ljude, stvarno. Da li volim sa svima da pričam i da se družim, to je drugo pitanje, ali volim
volim da ima neke cirkulacije, bolje nego grad uhova, sigurno. Ali, kažem, treba malo na to obratiti pažnju. Mi smo se ljudi izvozali, inače ja sam u ovoj vožnji imao nekih 35 km. Da li da konvertujem to u nešto drugo? Voziti po gradu, ajde, imao sam onaj uspon, voziti po gradu bicikl je jedna stvar i voziti po ravnom bez prekida i stajanja je druga stvar. Po meni, znači 10 km voziti bicikl po gradu i 10 km voziti bicikl u pravoj liniji, recimo na nekom keju gde nemate nikakvih obstrukcija ovoga tipa, je nebo i zemlja. Znači, ja bi to mogao ovako da stavim, bez obzira na kom ste biciklu. Znači, recimo, po meni, 2 km vožnja po gradu ovako, da hoćeš da zaobiđeš, da preskočiš bankinu, svaki taj odskok koji napraviš iziskuje dodatnu energiju, skače ti puls, sadihan si i tako dalje. Pa gas, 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 pa koči, pa propusti, pa ponovo gas. 2 km vožnje po gradu je 10, ekvivalentno upotrebe snage i energije je 10 km. Tim istim bajsom da ideš taj isti dan na ravnom, da te niko ne zustavlja ništa, samo malo vezar na te bira. Eto, tolika je, ne duplo, nego tolika je razlika. Znači, 30 km voziti bajs po gradu je sigurno jedan jak trening nekoga koji je izabrao da vozi neki krug van grada, bez stajanja. Ali jak trening od 50 km. Da ne kažem 60 km. Znači, nije poenta u tome, nego poenta je koliko ćeš crći. Znači, može trening da bude jako, jako efektivan sa 15 km. Jako. Nekome možda treba 150 da stigne dotle. Ali zavisi kako će voziti tih 150. Zašto sam inače na početku, zašto sam izabrao Popovicu za penjanje? Pa, Iriški venac je stvarno kriminal postao. A šteta, tu mi je jako blizu, tu i Popovica, ali Iriški mi je nekako prirodan tok. A što se saobraćaja tiče, ja sećam kad sam krenuo da treniram, Bože, sačuvaj, ću vam reći koliko je to godina, prošlo je dosta godina. I kad sam išao uz Iriški venac, sad ovi koji su iz Novog Sada isto tako voze ovaj venac, možda će se zaprepasiti ili će se setiti. Kad sam počinjao sa treniranjem i tu i nas više išlo i neki trener i tako, mi smo uz Iriški venac vozili biciklove tako da smo svaku krivinu sekli. Apsolutno sekli uz Iriški venac. Znači, išli smo polako. Da kažeš 10 km na čas, recimo prosek, ajde. Znači, mi smo svaku krivinu sekli. To kad čuješ auto iza neki ili kamion, ojoj, di je on, kad će on stići, dok on stigne, mi smo se već sklonili, ako baš. Ali bukvalno od početka do vrha venca, toliko je malo saobraćaja bilo, da smo mi mogli sada, ja ne znam da li jednu krivinu sečem od 500 krivina koliko ih ima tamo. Ne znam da li jednu presečem. Čak šta više, idem skroz najširom putanjom mogućom da se sklonim. Znači, meni je sad venac duži za kilometar nego pre 20 godina. Bukvalno. Idem najširom mogućom putanjom zbog gustine saobraćaja. E, a ova Popovica, to je tu blizu. Navodno je isto, skoro, i penjanje, procenti i dužina trajanja, penjanja i svega, a saobraćaja gotovo da nema i to su neki, da kažeš, normalni ljudi koji žive na Popovici. Oni nemaju dalje gde da idu. Pa onda se ponašaju kulturnije, jer, Bože moj, smo mi tu neke kao komšije ispada, dok Iriški venac ono prolazi, ko stigne. Tako da je bezbednije dosta. Možeš se popeti, spustiti na glavicu, odnosno na glavicu drugi, treći deo, o kom nismo pričali. Na Popovicu, recimo, 5 puta turim dalje. Nek ima 4 km, ali nema, ima manje. Pa ti računaj koliko je to kilometra, popni se 5 puta, pa da te vidim, druže, posle 5. puta kakav ćeš biti. A koliko si prešao? 20 km.
20 km. Pa vozi slabo koliko god, samo da nestaneš. Vozi 2 na sat, ali 5 puta se pobrije. Mm. 5 puta je 5 puta, druže. Sećam se kad sam trenirao baš za takmičenje, ja sam se u Ziriški venac, to sam isto pričao, i to nikako, to bi da pokušam, morat ću malo veću kondiću uđem, definitivno. Da sam se, pa, za jedan trening je bio da se popnem 5 puta na Iriški venac zaredom. Znači, popnem se, spustim, popnem, spustim, popnem, spustim, bez pauze, bez ničega. I to sam uradio. Eto, to, koliko je to kilometara? Znači, možemo reći profesionalni drumaš biciklista. To je bio dovoljan trening, ali zavisi od tempa. Šta hoćeš da postigneš i kako ćeš da voziš. Tako možeš sebi trening napraviti. Tako da, a da ne pričamo sad o vrsti biciklova, neki su gradski, koji su najgori mogući za vožnju, a neki su ovako kao moj, koji liče na mountain bike, pa onda imaš one baš mountain bajkove, koji su teški, a imaš i drumaše, a imaš i one sa fixed gear, ono, sa jednom brzinom, ono, fiksirano. Nije isto po gradu sa svim tim bajsovima preći. Tako da, drugari, bitno je da se krećemo, da se nešto dešava. Setite se sad, pokušajte da, eto, zamislite ono o čemu smo pričali, da sebe manje prvo nervirate, da ne osuđujemo druge, koliko god to bilo teško. Evo, ja ću prvi to, imam kafe još, čekaj. To bi nekako bila poruka ovog videa. Šta mogu da vas zamolim? Mada, eto, evo vidite koliko je ukupno penjanje danas, 650, ali biće ovaj malo više. Evo, 30 i... Pa da, neće biti 35 km, recimo. I ukupno penjanje će biti 670 metara. Što nije tako loše, recimo, šta ja znam. Zavisi od tempa. Pretplatite se, šerujte, da ne kažem, podržite, imate, možete donaciju, možete postati član. Dobro sam rekao ovo na 59. minutu videa. To je baš... Baš je ovaj produktivno to. Ali nema veze. Ono što bi mi najviše značilo je da ovaj video pustite do kraja, jer onda će YouTube shvatiti da koliko sati je gledano, bla bla, pa onda bi ja kao imao u budućnosti nešto od toga, nekoj budućnosti. Eto, to možete da uradite, ali sad ste već stigli do kraja, tako da, gotovo. Ljudi, drugari, braćo, vidimo se ubrzo, bit će još ovakvih videa. Predložite teme o kojima možemo pričamo. Pitajte me pa nešto da spomenem u videu, slobodno, nešto ovako. Ajde, vidimo se. Sve najbolje. Ćao.